Ono što nije poenta, to samo mi, moj, naš celokupni, on cijel dan me iritira i guši, nervira me, brate. Znači, ja sam trebala da ustanem ovo 5 godina sečenja da kažem, drago mi je što idem, ja se nisam obradala kako bi se inače obradala. Znači, ima se kako ćemo da lažem, da foliramo ljude. Cijel dan ležemo tu kod vada je bila i da moja misija kao, kao full na mi. Šta, ti nisi zaljubila me, šta? Pa šta, dan je zaljubila, nije dan onih koji trenutno pričaju i koji trenutno pričaju. Ne, nije to poenta, nego me ne vjerao što smo se dozvolili to. Znači, da danas sutra budemo najsrećniji, ja sam jednostavno rekao da neću da im sedim tamo i neću da im sedim tamo. I ti se ne ljutila mene što neću da im sedim tamo. A što se tiče ove situacije, ja se sjedila samo što si ti tako odreagovao. Top. Ma njena faca. Samo zato što previše mi je otvoreno. Znam ja to odlično, ja znam odlično da ja... To je fora. Da, ali to je fora, nakon ti ne treba da nadaš. Oni to moraju da urade, razumeš? Oni to moraju da urade, to je njihova dužnost. Trusnoš kuš neki... Pa ja sam rekao u fazonu, ovako sam rekao, jebote, onda neću ni da idem. To sam fazonu rekao. Nisam rekao, ja neću ni da idem. Da, nadrkao sam rekao, onda neću ni da idem. Tako sam rekao. Nema potrebe. Znači, samo da ću tebi izabrati... Pa nije to uopšte, ti mi što sam mišla sam ja zbog toga, nešto sam dola u pitanje to. Ja sam Ti si meni govorio. Ti prva ustaješ za tom stolom, ne možeš pošto 6 mjeseci biti šmekri psihički, kapiraš? Dobro, ali ja sam prva zbog tebe počela da kuliram te stvari, razumeš? U cijeloj toj priči niko nije budala ispod, tako da nema da lupaš gluposti. Ne, uopšte. Ne, treba da ustaneš da budeš šmekri. Treba da budeš sretan, da sigurno sad ćeš dobili priliku da idemo u emisiju, da izađemo odavde, da sprdamo, da tamo budemo, da veselimo jer smo zaljubljeni da ovaj dan bude nešto lepo, ne nas budemo nadrkani, razumiješ? Tako je, ništa više drugo. Ali kad neću da sedim s nekim, neću sedim s nekim, mislim, neću ti na mene što ja s nekim neću da sedim. Dobro. To je moja prava priča, sedim sam, ovdje nego pričam s debilima. Nije, meni je način na koji si ti to mene rekao, kao ne mogu krenuo si glavu, kao tamo ležiš, kao nadrkan se. Neću sedim, brate. Kažeš mu, gdje je ljubav, ajmo ti, idemo da prošetamo, ajmo dođi ti ja da pričam. Te ljude sad ne snima, ja to ne... Moje ljude.